298. pismo novinaru Dušanu Š. o kraljevoj milosti. Želili ste da vam pišem neko sećanje na blaženo počišeg kralja Aleksandra. Verujem da je mnogo lica u ovoj zemlji koje bi vam mogla saopštiti neku blagu uspomenu na kralja mučenika. No da li će iko zadržati u srcu svome blažu uspomenu na njega od onih malih siromašnih ljudi koji su toliko osetili milost kraljevu? Ili zar će moći ikada zaboraviti svoga kralja, onih siromašak u Šumadiji, sa mnogo sinova, a bez volova i bez kuće, kome je kralj sagradio kuću i podario volove? Ili ona majka iz Pomoravlja koja je po kiši i blatu nosila teško bolesno dete lekarima u daleku varoš? Kad se na jednom kraj nje zaustio kraljev automobil iz kojeg je izišao kralj, saznao nevolju njenu, pa uzeo majku i dete u svoja kraljevska kola i odvezao u bolnicu. U čistim suzama kopaoničkih i peristerskih čobana sijaće se dugo lik onoga kralja koji je te čobane pomilovao i darivao. Dugo će mnoga majka pričati svome čedu kako mu je kumovao jedan viteški kralj i pokazivati zlatan krstić ili neku dragocenost što mu on poslao na kolevku. Od svih narodnih grupa što neprekino vrve ka oplencu, nije li najdirljivija grupa beogradske sirotinje, koja u živom sećanju na kraljevu milost pođe da se još jednom isplače za svojim dobrotvorom na grobu njegovom i da suzama zasvedoči svoju blagodarnost i tugu? Blaženi su milostivi jer će pomilovani biti. Ove reči su zapisane u Evanđelju i u srcima blagodarne sirotinje.